Vodeći stručnjaci u oblasti jagodastog voća u Holandiji posjetili su Arilje u cilju upoznavanja lokalnih proizvođača i njihovih stručnjaka o novim savremenijim tehnologijama gajanja maline i jagode. Poredivši naše uslove sa holandskim, došli su do nekoliko zaključaka. Ono što mi prvo pada na pamet kada se radi o poređenju između Holandije i Srbije jeste prvo klima. Ja to vidim da je jedan veliki bitan moment kada se radi o izgradnji, kada se radi o gajanju voća, također jako velika različitost kada se radi o sortama, tu je različito zemljište. U Holandiji je zemljište drugačije, što znači da imamo i drugačiju strategiju kada se radi o zdravlju biljaka. Isto tako, razlika je u radnoj snazi tu dosta velika i sada mi diktiramo je praktično skupom radnom snagom kod nas sistem i dinamika gajenja jagoda. I sada je to situacija koja kod nas prevashodno je na snazi, dakle dosta se radi u plastenicima. I onda je bitno da imamo dovoljno radne snage da se obavi berba. To mislim da je jako bitno. Nakon obilaska zasada jagode i detaljne analize zemljišta, utisak je da treba iskoristiti prirodne mogućnosti, ali i voditi računa o boljem prihranjivanju biljaka. Imate divno zemljište, to moram da kažem, odlično je zemljište i treba da se fokusirate na kvalitet vode, ja bih rekao. Video sam da imate neke stvari koje treba da rešite, inače ćete imati problema sa nutrijentima i sa zdravljem biljaka. Video sam neke zanimljive stvari oko kojih, koje mogu da se poboljšaju. Mnogo toga može da se uradi na boljem prihranjivanju biljaka. Ako biste malo na tome poradili, to bi znatno poboljšalo vaše prinose. Holandski proizvođači jagode vrlo često koriste mleko kao jednu od vrsta prihranjivanja biljke. Ali ono što smo videli na farmi koju smo posjetili jutros jeste da može da se poboljša u smislu biologije. Malo. Jedna od najlakših stvari koje možete da uradite jeste umjesto kupovine vrlo skupih đubriva, vi možete da koristite mleko. Mleko je jako jeftino i jako dobro utiče na zemljište i izuzetno je dobar izvor kalcijuma. Mi smo radili neka merenja jutros i videli smo da je dosta visok sadržaj kalijuma. To može da bude problem i najbolji način u ovo doba godine jeste upravo da se primeni mleko. Pa uopšteno posmatrano, ako bismo išli na bilofolijarno ili kap po kap, išlo bi između 10 i 20 litara u zavisnosti od situacije. A uvek je to bitno da kažemo da se mleko koristi uveče, znači u predvečernjim satima, tako da ukoliko imamo ekstremne vremenske uslove, onda biljke mnogo bolje da reaguju i mnogo je lakše da one rastu i upravo zbog toga mi jako volimo da koristimo mleko. Nekada veoma umerenu klimu u Holandiji presekla je dvogodišnja suša koja je dodatno naterala proizvođače da nađu načine na koje bi svoje biljke uspešno gajili. Ipak stručnjaci se nadaju da će se prirodni uslovi vratiti u ravnotežu.